Odmakni mu se. Vodi ga u jar. I Buraz, ajde. Nije, drži. Poput beba. 24, 21. Odmah. Kiša se pojačava. Jaj! Odmah unutra! Trči! Trči! Možeš to, ajde, nemoj ti zabiti. Ajde. A Dina dobila gornju motor. 24, 23. Ljuti ga, odmah čusti ga pogodi. Evo. Odmah. Dina! Kad ja uletim. Ne. Krši, ajde. Pa šta Stavi. Zumaj kad ode kod gola zumaš. Ne mogu ga ovak sad zuma dok se snima. Ne može. Kako on mene gurne, ja njega gurnem njegov faul. Jer on kući toliko leti. Znaš ti šta je faul, dođi. Pošli se to, ajde, ajde. Neko jeba, hajde. Jeftino branjenje. Sad. Ajmo, 2 na 1. 5, 4. Ranj sam je dirao da. Umrzni smo. Čekajte, čekajte. 25, 24. Daj meni, daj ja ću snimiti ovo, to će biti predobro. Čekaj, Rafa. Stani. Čekaj. Ispravi malo gol.